Tokom posete Petronijević je istakla značaj ovog projekta za poboljšanje kvaliteta vazduha i kvaliteta života sugrađana. Građani imaju priliku da im ovakvim projektima olakšamo svakodnevnicu, da više ne unose drva, da koriste ekološki prihvatljiv energent, odnosno pelet. Pored toga, ovo su savremeni kotlovi sa automatskim sistemom koji mogu da se koristi za pripremu ručka, imaju podesivu rernu. U pitanju je jedan multifunkcionalni kotao. Veoma smo zadovoljni i drago nam je da vidimo koliko smo građanima pomogli, rekla je Petronijević. Čačani su izrazili veliku zahvalnost lokalnoj samoupravi i Ministarstvu zaštite životne sredine, ističući da im novi kotlovi značajno olakšavaju svakodnevni život i doprinose čistijim vazduhu u gradu. Miodrag Tresač, jedan od korisnika programa, istakao je: "Cepao sam drva godinama, sada imam 80 godina, dosta je bilo. Hvala lokalnoj samoupravi što je pomogla nama amatorima." Snežana Petrović kaže da je novi sistem mnogo lakši i zdraviji za upotrebu. Loženje vatre, donošenje drva, dim, sve je to bio veliki problem. Znači nam mnogo, nije samo što je lakše, nego je mnogo čistije, zdravije vazduh. Zagađenje je manje, što je najbitnije, jer znamo kakav nam je vazduh u gradu. Izuzetno sam zadovoljna i srećna što sam imala priliku da dobijem ovaj kotao. Mnogo je efikasnije, lakše i zdravije ne samo za pojedince, već i za ceo grad, kaže Snežana. Živorad Milić dodao je da je razlika u odnosu na stari način grejanja ogromna. Ovaj šporet vredi milijarde. Prvo smo imali običan smederevac, pa kupuj drva, kupuj ugalj, cepa i prašine na sve strane. Ranije kada založim ugalj, dimi kao termoelektrana, a sada nema dima, nema ničega. Ovo je vrh, hvala gradu, rekao je Živorad Milić. Ova aktivnost deo je kontinuiranih napora grada Čačka da smanji zagađenje vazduha i unapredi uslove života građana kroz podsticaje za upotrebu čistih i energetski efikasnih sistema grejanja, navodi se u saopštenju iz kabineta gradonačelnika grada Čačka.